Manifestacija pod nazivom Jesen u Banatu 25. oktobra održana je u svečanoj sali mesne zajednice u Crepaji. Na ovoj manifestaciji okupili su se kako književnici Crepaje, tako i autori iz okolnih mesta. Ovaj događaj otvorio je direktor Doma kulture Mita Živkov Lala Nikola Kosovac, koji je govorio za naš program. U pitanju je večer poezije i proze. Ovo je četvrto po redu koje organizuje zajednički Dom kulture Mita Živkov Lala i naša književna grupa Banatska petica. One su veoma aktivne u našem kulturnom životu. Ova jesen u Banatu je posebna iz razloga što ove godine obeležavamo i veliki jubilej, značajni jubilej, a to je da Crepaja proslavlja 250 godina od svog osnivanja, pa je tako i, mislim, ovo veče u duhu obeležavanja ovog velikog jubileja. Počeli smo sa ovim događajem gde naši lokalni autori, ali i gostujući autori, imaju mogućnost za javno obraćanje publici, odnosno da prikazuju javno svoje savremeno stvaralaštvo. A sa druge strane, ovo veče ima za cilj promovisanje i popularizaciju pisane reči, eto kako poezije, tako i proze. O značaju ovakvih manifestacija govorili su i neki od autora. Nas pet smo formirali Banatsku peticu da bi se lakše i zajedničkim snagama predstavljali kako u Crepaji, tako i širom našeg Južnog Banata, Pančeva, Beograda. Zahvaljujem svim našim gostima koji su večeras tu i nadamo se da će ovakvih manifestacija biti što više. Ovo je jedino što fali svakom mestu, a to je kulturna manifestacija. Da li je prozna ili je poetska, narod bi trebao da shvati da sve to oplemenjuje. Mi smo sad imali za oktobarske susrete u Idvoru. Ja sam bio jedan od organizatora, imali smo povodom Pupinovih dana jednu manifestaciju, znači koju je vodio nastavnik Laza Laušev, međutim on je preminuo, ja kao njegov učenik nastavio sam tu tradiciju, bilo je 40 pesnika, bilo izuzetno lepo i nadahnuto, što je veoma važno. A smatram da bi narod trebao da poseti ovakve manifestacije, upravo da izađe iz te surove svakodnevnice koja je, nažalost, takva kakva je. Ovakvi događaj prvenstveno ima i za cilj promovisanje i očuvanje pisane reči.